Dobrodošli na jezičku olimpijadu. Danas ne učimo samo reči, danas se hvalimo. Moj auto je brži od tvog, ja sam najbolji. Učimo komparativ i superlativ. Kako da kažeš da je neko brži? Prosto. Uzmeš pridev i zalepiš mu rep, er. Schnell postaje schneller. Klein postaje kleiner. Nema filozofije. Schnell, schneller. Klein, kleiner. Langsam, langsamer. Kada porediš dve različite stvari, treba ti reč als. To znači nego ili od. Kamion je veći od auta. Größer als das Auto. Als deli razlike. Ali neki pridevi su teški. Da bi postali jači, moraju da dobiju dve tačkice. Alt postaje elter. Gross postaje größer. To su obično kratke reči. A, o, u. Pazi na skupo, teuer, kiselo, sauer i tamno, dunkel. Ako dodaš er, zvuči kao da mucaš. Teurer. Zato izbaci jedno e. Nije teurer, nego teurer. Nije zauerer, nego zaurer. A šta kad komparativ stane ispred imenice? Onda ima dva repa. Prvi za poređenje, er, drugi za padež. Brži auto je ein schnelleres Auto. Ali ako se voziš sa bržim autom, onda je mit einem schnelleren Auto. Ein schnelleres Auto. Mit einem schnelleren Auto. A ko je pobednik? Ko je najbrži? Tu koristimo am. To je vrhunac. Am schnellsten. Koristiš ovo kad opisuješ kako neko nešto radi ili iznosiš svoje mišljenje. Er läuft am schnellsten. Sie singt am schönsten. Ich finde den Film am interessantesten. Ali pazi, ako se reč završava na T, D, S ili Z, ne možeš samo da dodaš ST. Lomiš jezik. Kurzt ne ide. Tu ubacujemo E za lakši izgovor. Am kurzesten. Am ältesten. Ali ako hoćeš da kažeš najbrži čovek, superlativ stoji ispred imenice. Formula u 3 koraka. Uzmi član der, dodaj ST na pridev, dodaj lenji nastavak E ili EN. Das ist der schnellste Mann. Das ist die schönste Frau. Ali kao i uvek, imamo takmičare koji krše pravila. Dobar, puno, rado i visok. Oni su totalno drugačiji. Sudija Elza, molim vas zvanične rezultate. Ovo su zvanični rezultati nepravilnih takmičara. Pauzirajte video i zapamtite. Gut, besser, am besten. Viel, mehr, am meisten. Gern, lieber, am liebsten. Hoch, höher, am höchsten. Nah, näher, am nächsten. Trinkst du gern Kaffee? Ja, aber ich trinke lieber Tee. Faul. Crveni karton. Nikad ne reci am besten. Posle am uvek ide en. Am besten, am schnellsten. Nikad R na kraju. A šta ako su trkači isti? Koristiš zovi. So schnell wie ich. I zapamti, als deli razlike, blavi spaja sličnosti. Nikad ne reci schneller wie ich. To je greška. Uz komparativ brži uvek ide als. Er ist so schnell wie ich. Aber er ist schneller als ich. Želiš zlatnu medalju iz Nemačkog? Moraš da treniraš. Skini aplikaciju, skriptu i vežbanku. Linkovi su u opisu. Postani šampion. To je bilo napeto takmičenje. U sledećoj lekciji se opuštamo. Ili ne? Šta se dešava kad radnju radiš samom sebi? Umivam se, češljam se, povratni glagoli. Vidimo se tamo. Ćus!